Mobbing je emocionalno, verbalno zlostavljanje, nažalost nekada može biti i fizičko zlostavljanje radnika ili grupe radnika na poslu. Veoma je zastupljeno, pogotovo kod nas u Srbiji, i moram istaknuti da je dovoljno 6 meseci da je osoba izložena mobbingu i da će imati veoma velike psihičke posledice. Obično su osobe koje su izložene mobbingu, neće da ih saslušaju, omalovažavaju ih, potčinjeno se osjećaju na radnom mestu, ignorišu ih, sasecaju ih u razgovoru, zastrašuju ih otkazom, recimo daje se prodiženo radno vreme ni na kom osnovu, prekida se u razgovoru, ignoriše. I to su recimo već neke stavke gde osoba treba da porazmisli koliko dugo traje, ukoliko to traje duže od 2 nedelje, da zna da je izložena mobbingu i da to treba prijaviti. Jer, kažem, već posle 6 meseci osoba ima ozbiljne psihičke posledice. Žrtve mobbinga kreću od sebe, krenu da se preispituju, pogotovo ukoliko postoji neki konflikt sa tom osobom koji je nerazjašnjen, pa onda kreću da se propituju da li su one bile dovoljno dobre, da li su mogle nešto bolje da urade, da li su one toliko teške, pa se nadređeni samo prema njima tako ponaša, ali nekako uopšte ne uviđaju da nije problem sa njihove strane, već sa one druge. Tako da nekako kreću da se povlače, manje vrednuju sebe, javlja se taj užasni osjećaj, pada samopouzdanja, usamljenosti, nedovoljne kompetentnosti, što dovodi do anksioznosti, depresije, čak kod nekih i do suicidnih misli. Osobe koje imaju, da kažem, većeg potencijala da budu žrtve nasilja su obično mlade osobe, početnici na određenom radnom mestu, starije osobe, osobe pred penzijom, osobe koje su neke druge etičke nacionalnosti, visoko senzitivne osobe, osobe koje nemaju dovoljno samopouzdanja u sebe i koje žele da ostvare što bolju sliku o sebi. E sada, osobe koje vrše mobbing su visoko frustrirane osobe, agresivne i impulsivne, često znaju da budu manipulativne, često mogu da budu i radoholičari. Ono što treba znati je da se osobe koje vrše mobbing nikada ne izvinjavaju žrtvi i da nikada ne vide grešku u sebi, tako da je jako teško, da kažem, razrešiti taj konflikt ili taj toksičan odnos. Pa mogli bi da se ponašaju tako što, recimo, zastrašuju, da kažem, recimo, početnika, zastrašuje da dovoljno nije dobro uradio, da će dobiti otkaz, da ih prekida u rečenicama, ne želi da sasluša, ne želi da uvaži njihovo mišljenje, neku njihovu ideju. Tako da nekako na svim mogućim poljima se osoba sabotira, a ono što najviše ostavlja posledice je ignorisanje. Poslodavac naravno da može da ima visoka očekivanja i to je njegovo lično pravo. Ali opet isto tako i radnik ima svoje pravo da li to želi da radi u tolikoj meri i prosto da li u tom momentu ima dovoljno kapaciteta. Znači, prosto svako ima pravo da bira šta želi i koliko želi da radi van, recimo, radnog vremena. Da li će postojati neka dodatna stimulacija za taj rad? I veoma je bitno, recimo, na koji način će se to saopštiti radniku. Znači, tonalitet je veoma bitan. Znači, drugačije ako nas neko zamoli da uskočimo nekom kolegi u pomoć i tako dalje, a drugačije kada to izgleda kao neka naredba.